mom životu. Čovječ, nisi u domenu mog života. Ti nisi u mojoj prizmi, jel ti shvataš? Ja se ne družim sa ljudima. Ja sam, imam ljude koji, 20 ljudi u mom životu s kojima funkcioniše. Da li shvataš? Jesam ja rekao da smo se ti ja družili. Ja nisam neko ko, a lapača ko voda mnogo, ko izlazi mnogo i tako dalje. Zašto ti pričaš? Da li to shvataš? Da, ne pričamo s ovima. Ti ne možeš, nema načina da uđeš u dio mog života koji ima jebeni zidove. Na 30 za malog Viktora. Hvala ti puno, Dino. Hvala vam puno što ste me saslušali sinoć, eto. Ajde, bit će to sve okej, eto, ja se nadam i svi se nadamo da će se to rešiti, to. Moraš da veruješ i bit će sve okej. Uvijek. Dobar dan, Tara, dobar dan kod nas ponovo u emisiji. Ko drugi nego, ja ne znam, brate, zvali smo te i ranije, ali ti si definitivno nas trebala, Stefan, da bude naš prvi gost. Prvi gost, ali eto, mislili smo da spavaš, iskreno. Malo sam spavala, malo sam bila u selitbi i tako. Možda. Dobar dan. Gdje se seliš, recimo? Selila sam se iz hotela u spavaću. I definitivno se prebacuješ, ili tako? Prebacila sam se ja još juče prekjuče kad već, nego sam mislila da će Nenad imati ujutru prebače da me budi i da me remeti, pa sam se ovaj zabarikadirala u hotelu. Stefan je bio sve dok ga pokušao da provi. Izdeo sam kad nisam mogu da uđem. Rekla sam ja Luksu da vam se ujutru izvini u napred. Šta, odakle da počnemo, Tara? Odakle god želite. Reci nam, šta se to dešava, šta ti, ono, kako ti pomena pamet da pališ čoveku stvari posle svega i... To se nikad nije desilo. Nikada do sada, eto, to... Mene čudi da mi nisu pale mnogo morbidnije, neke mnogo bolesnije stvari na pamet, shodno uvredama koje dobijam od kad je ušao. Eto, setimo se te prve večere kada sam dobila sve te uvrede. To je bilo u spavaćoj sobi, kad je meni rekao, ajde, šta se raspravljam s debilima, ja mu rekla, mama, ti debil, i na to sam dobila salmu uvreda koje su mogli, kad si se ti iznervira, ono, drugi dan od mog vraćanja njemu za te stvari. Ne znam, jednostavno, loša taktika, loša procena svega ovoga s moje strane, a to je da nekim cinculiranjem ovog odnosa mogu da dovedem do nekog svog ličnog mira. Misliš da ćeš na ovakav način, da kažem, dostići to što želiš. Postići. Pa evo, pokušali smo... Ne znam više što. Da, nema veze. Pokušala sam fino, pokušala sam mirno, negde od početka pokušavam da imam neki korektan, normalan odnos s osobom koju ne volim i ne mogu realno očima da gledam. Da, što se tiče tog sažaljenja, da, meni bude žao nekim trucima, sad mi apsolutno nije žao, meni je žao... Ti žao sad što si to svemo bacila, te stvari i to? I žao mi što je Luk sakrio ostatak, ali dobro, imam šta da palim sledeće ako mu bude nastavio da me vređa. Što se tiče njega kao njega i celog tog odnosa, moja loša procena, moja loša taktika, to je da nekim dobrim odnosom mogu da dovedem do svog ličnog mira, da ne gubim honorare i tako to. U suštini je to bila samo tvoja taktika, prođenje vremena sa njim i davanje te neke nade, tvoja taktika bila? Za moj lični mir, da. Mislila sam da mogu s tim stvarima da dovedem do nekog dobrog onda i da njemu bude dobro i da meni bude dobro i da se ne svađamo i da prođe ovih 5 mjeseci što pre ili da prođe i što duže bude, ali da nema tog vređanja, nema haosa, nema gubljenja para i tako dalje. Očigledno njemu nije odgovarao taj način, pa je krenuo da... Drago, pitao mene Darko Tanasijević na intervju, eto, sad imate te neki korektan, normalan odnos, šta ako Nenad bude tražio više, šta ako u jednom trenutku će mu faliti nešto više. Ne odnoseći se to na intimu i tako te stvari, nego generalno možda će tražiti u mene kao čoveka više. Što se desilo utorak, gde gledaš, šta gledaš, krenulo mi zamera svaku reč da mi meri da li ja hoću da učestvujem. Ono što je bilo kad smo birali pozdrav za paklene, on je to sve protumačio kao da ja ne želim da budem s njima, ja sam samo rekla zašto da se izveš i tako dalje i tako dalje. Počeo da upada one teorije u koje upada dok smo bili zajedno prošle godine. U utorak na žurci ja mislim da ništa nisam loše uradila i da sam pogledala, opet ne vidim uopšte razlog da mi spolivaš pivom i da me vređaš. Čak sam tebi, pošto si ti bio tu, ja sam rekao više da ga ne vređam, da me vređa. Tako da... Dobro, u tom trenutku stvarno kad sam ja ušao posle u drugi put u diskoteku gde si ti pokušala opet nekako da nastaneš na njega, on je tebe tada u tom momentu vređao i svašta ti govorio. Bez ono... Znaš, ono, nema potrebe ni za tim, jednostavno je mogu i on da se pomeri, nekako i on izazivao, jer i njemu izgleda... Puna kapa svega. Da, naravno, ajde, da se ne izrazim kako ne treba. Mislim da mu je puna kapa svega i da jednostavno i on pukao i da je samim tim i došlo do toga do čega je došlo. Ja mislim... Ti si se, Tara, zaklela u svog oca, u sve svoje najmilije da... Da se neću miriti, da nema komunikacije u smislu tog sažaljenja, da neću prilaziti, da neću nutkati kafu, da neću pratiti stvari i tako da neke stvari. Ne postoji opcija. Ja sam...
Janjuš, ti si lepo rekao i drago mi, ja nisi bio ironičan kad si to pričao malo pre. Ja sam stvarno rekla, ja ne mogu da živim sa onim što je meni izgovorio. Ja ne mogu da živim s tim. Ne, nisam bio ironičan, ja sam rekao samo što si rekao. Da, nisi bio ironičan, pošto opet ovaj radio malo drugačije vrste nego što je onaj sredom. Ja stvarno ne mogu, ja ne znam da li vi razumete težinu stvari. Okej, ne kažem ja kao neko će pomisliti da to isto. Dobro, obostrano se vređa. Ja nisam toliko vređala. Ja sam njemu, rekla sam mu tri stvari za spolje, nešto sam njegovog druga, za to da su ga izbacili iz kluba i psovala mu majku. A on je meni psovao komplet familiju, sve prijatelje, cijelu porodicu i znamo kako je, koliko je kreativan kad su to nabijanja, uriniranja i ostale stvari što se tiče psovke, tako da mislim da je mnogo bio suroviji u psovkama od mene. Što se tiče fizičkog kontakta, za to bi se složila da sam bila surova. Opet kažem, evo sad sam ušla u hotel da pokupim svoje stvari, čekao je da izađem da bi otišao u hotel. Otišao na pola sata čisto kao da mi valjda stavi do znanja da možda da će on kao da dođe, da ga boli uvo, izašao opet iz hotela, čemu onda potreba odlaska, nije ni važno. Rekla sam mu, jel nećeš da nastaviš da me vređaš, on je ćutao. Ono što sam mu rekla, to vidiš da mu si mogao da prećutiš na sve ovo i ništa ti se od ovog ne bi desilo. Ne vidim potrebu za onolikim vređanjem. Ako ja mogu, na primjer, sad ovako da govorim nakon celog onog kaosa, sinoć, ok, da, ja sam bila mnogo surovija, ali opet, što te puca? Tako da nema potrebe da se ta surovost, da ide na taj nivo da mi se slažu roditelji, porodica na gomile i opšti sa njima i tako dalje i sve što je izgovorio. Nema potrebe za tim stvarima. Nadam se da će se u daljem periodu kontrolisati kad su te uvrede u pitanju, jer ja sebe ne mogu da kontrolišam. Još jednu stvar bih napomenula, nekako me nervira što to nisam do sad rekla ovako javno. Evo ja pričam sa Mikijem juče, ja mu kažem, Mikije, on je mene opsovao, psovao mi je to i to. On kaže, ali i ti si njega. Ja kažem, i sad dolazimo do toga, ta reality definicija, što ti moraš da budeš gora, što ti moraš da vratiš, što ti ne iskuriraš, što se ti blamiraš. Bravo je. Ja to razumem, ali ja ne znam da li bi neko, ja sam čovjek od krvi i mesa, ja ne znam ko može živ da ostane imun na stvari koje se meni izgovaraju ovde. Da, ja sam 1000 puta gora, na kraju cele te priče, ja sam uzela spajal. Da, ispadaš najgora, mislim. Da, obacala sam u stvari, spajala sam bademantil na kopišu. Ispadaš ti ona psihopata koja da, si gora, razumiješ? Ja nemam problem s tim. Spajala sam bademantil na kompiša Ša i Tara, jedan duks i jednu majicu, ostalo sam bacila u jezero. I to je to. Okej, Tara. Uvek ću biti gora, nemojte da me psujete, nemojte da me vređate i nemojte problem sa mnom. Okej, hvala ti puno, izvoli. Nemamo puno Tara vremena, eto ti si rekla u kratkim crtama sve. Eto, naravno, ako možeš i ti da podržiš da. Našu humanitarnu akciju. 12:10 na 3:00 za malog Maksima i veliki pozdrav za Viktora i njegovu mamu ovim putem i pošaljite poruku 16:19 na 3:00. Hvala ti, Tara, hvala ti puno. I pozdrav za malu Lanu. Nadamo se, naravno, veliki pozdrav za Lanu. Nadamo se da ćemo uspeti u ovoj akciji, Janjiša, da ćemo pomoći. Naravno, eto, voljeli bi da uspijemo koliko god možemo. Mislim da ćemo uspeti, da smo danas doprineli, da kažem, da su dosta poruka, da je dosta poruka poslato danas. Da će Bog još da i bude, za eto. Za malu dečicu, eto. Tako, da Stef, došli smo do samog kraja. Ja bih samo želeo, izvini Janjuša, što ti upadam, da se obratim moj Jovani i moje porodici, zato što bi, eto, sad u suštini možda ako mi spremaju da mi šalju neke stvari, eto, da mi pošalju, fale mi neke trenerke, da mi pošalju i, eto, pošalju mi onaj ritual s malo kremu, da se ode matkam, da me podsjeća na tebe i oco, i to je to sve, znaš ono što se mene tiče, ne znam za tebe. Pozdrav za tvoju porodicu, za sve, eto. Ja sam rekao da meni je rođendan 12. marta, ja ću to sljedećeg petka da kažem sve što se tiče mog rođendana, mislim da je još rano. Da, pa dobro, jeste, imamo još vremena. Da, sad ima još 15 dana do mog rođendana, eto ja ću sljedećeg petka sve što bi volio za rođendan i da to bude sve kako treba. Eto, veliki pozdrav Stefane za sve naše prijatelje, porodicu. I ljude, da večeras su nominacije, eto, glasajte za vašeg favorita i vidimo se naravno sljedećeg petka, veliki pozdrav za sve. I samo još jednom, izvini Janjiša, pratite mi onu aplikaciju, jako mi je bitna i ona što sam ti rekao, ako bilo šta krene po zlu, izlugujte se tamo i ne pipajte ništa i to je to, eto, Janjiša, toliko. Ništa bre, Krundać, volite tata najviše na svetu, jedva čekam da te vidim i eto, to je to, Stef. To je to, eto. Volimo vas puno, ljudi. Uživajte, budite dobri, pazite se, čuvajte se i pratite nas, gledajte nas. I naravno, pošaljite još po jednu poruku za našu djecu, najljepšu, i da ozdrave što prije. Vidimo se sljedeće petak. Vidimo se sljedeće petak. Idemo na pesmu za Jovanu za kraj. Volim te, ljubavi. Idemo dalje. Gledala si me.